se pričaš priču, o mami? Znači, tozici. Tozici? Pa nemoj ona. Ajde, bila mama kozica, aj kaži nam. A pa ne može tako bez veze. Bila mama? Vanjaš, ti imamo mi ili ne? Ne, nima. Evo. Put vanja sam imala. I imala? Starujarica. I onda? A gdje ti imamo i šugas? Ajde, pošla mama u... Sunese lice. A što će im lišće? Pojedu i darici. Darici da jedu. I? Kad neko dođe i šta neko dođe i? Luč, tuč. Joj, šta kaže? Nemoj to slata, a ti si mama nasa, a ti si mama, nisi ti mama. Ti si? Vuk. Ajde skaši se ovaj pogled, ajde se skaši. Jako pa da pričam, ajde i. Panja, ovo tvoje čaše bilo? Da. A joj, mašala, koliko strupira ima. Znaš se da ispričaš? A ispriči nam, ima, molim te, znaš šta? Kako je mama plakala kad je ono, znaš mati liš? Kako mama plakala kad je bila? Sad? A tamo sam.
Vanje suplice. Kako se zove ta lutka? Mima, da me. Bolest nanam Barbika. Da, ajmo, ajmo. Bolest nanam Barbika. 39, 2. Ohice, košnjokice i rumena sva. Dali smo joj andol i oprali guzu. Skuvali rezance i speglali a temperatura još nije spala. Zdravo, zdravo, zdravo. Ovdje je naš Daneo Kolumbo čokoladu kraš. Ozdravila Barbika, palje vesela. Jede čokoladu umazana sva. Svaka da. A znaš šta? Ja bih volio da čujem kako Mima recituje, ali ona pojma nema kako ja vidim. Mima ne zna pesmice. Zna Mima. Ma ne zna Mima ni jednu pesmicu. Jedna mala. Pojma nema. Znam tako. Opa, ajde čujemo. Mala vodica, tata pupi, a vudo peci zuđi. Mima se napila, Mima pijana, pila sok. A ti Mima ne znaš gdje je tvoja baka? U Banja Luka, naravno. O, vi gospodice, vi znate, ali ova... Ola! A kako se Manja kaže? Ne, budi nešto. Ne budi dužo, budi nešto. Be happy, don't worry. A znaš ti Mima to? Na francuskom, ajde čujem. Na francuskom? Don't happy be worry. Ajde Mima kaže. Don't worry, be happy. Au. Koji danski razgovor. Pa nije to danski razgovor. A znaš šta Mima isto ne zna? Mima ne zna kako se zove njena teta u vrtiću, ona pojma ne zna. Ne znaš Mima? To da nema ni jednu godinu.
ja znam kako se zove Mimina teta u vrtiću. Milkica. Mira. Se tvoja teta u vrtiću zove Milkica. Pa da, više znao sam. I Marija. Nije, moja su Milkica i Marija, nja su Bisa i Gonca. A ona... Zove ona. Zoza. Gdje je teta Zorica? Tamo. Gdje je tamo? Osmišljaj mi sutra. Ajmo, idemo sutra, tata, mama na posao, a deca... Da slikamo teta Zoricu. Sada idemo sutra. Ne, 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 idemo sutra na posao i u vrtić, jel da Mima? Evo se možeš kinuti farbe. Mimice. Mima. A ti šale da budem, ono je šale. Mimice, jer idemo sutra u vrtić. Ano, ko? Jel Mima? Mima bre, jel idemo u vrtić sutra? Pa da. Što ti Vanja pričaš da neće Mio da ide u vrtić? Viš kako ona kaže da će neko djeca? Giju, giju, a može Mile da ide u vrtić? Ajde kako Vanja prša. Mile, ti si još mali. Mile je mali, ne može da ide u vrtić još. Jel tako Mima? On je mali. E, Mima, ajde pokaži mi da kako ići ćeš ti ako budeš draga. Kaži mu Mima. Ići ćeš ako budeš draga. Papuči se. Sad vidite kako Vanja kupi. Kupi se ti Mila, a bombone ko će mi kupiti? Ja ću. A ko će da ti crta tučicu? Mila. Pa znam Mila da crta. Ma. A reci ti meni Mima, koji auto ima tvoj deda Milivoje? Je li Jugo? Da! Nije nego Tićo. Tićo beli? Nije žut, je dedin. Duci! Vidim i tebe i tatu počinu. Vidim i tebe i tatu počinu danas. A deda Mitar koje auto ima, Mima pojma nema. Nemoj to se tući. Zato Mima ne zna ništa. Ne zna da peva, ne zna da priča. Ne, ovo se bio tako. Nema plakanja, sada se smiva. Pa ja znam pesmu, boli me dupe za sve. Ne, boli me uvode sve. A ne dupe. A mi mislili boli me dupe. A guza, boli guza mi. Pa to je bio hit. Kako ide ta Mima pesnica? Boli me dupe za sve. Je li tako? Boli me uvode sve. Jer znaš ti tu pesmu, Mima? Znaš li da pevaš Kotajcu? Kotajcu? Mima, ići je Kotajcu. Pa ja to nisam čuo nikad. Hajde da plačemo ove noći. Tako nešto? Ma ne bre, da plačemo. Kako? Hajde, je li tako? Mama! Hajde mi nađe suknje. Ako ne da nađe suknje, neću ja tebi da odnesem kanače. Šta traži se? Promjena dekora. Tako je. Mima? Aj ti kaži, čika Mile ne zna. Ne znaš nekim... Pa gdje tvoj deda Milivo je bio? Kupiti mlijeko. Da kupi mlijeko? Da. Aaa, pa ko pije to mlijeko? Moje. Mile pijem. A to tvoje mlijeko? Aha. A je dobar deda Milivo, ja slušam tebe? Da. Sluša te? A baka Danica? Da. Je ona dobra? Da. Slušaj u Mimu? Da. Hoćemo opet idemo tamo kod njih? Ćemo da idemo? Hoćemo ići kod deda Milivoja i baka Danica? Sutra. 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 Ne, može to da se skine. Pa prehladit će se. Čekaj. Zima, prehladit će se ta beba. Pa će dobiti temperaturu beba. Znaš ti? Mikrofon. Pa ko je ta frajla? Je to tajči? Jel. Joj. Odmijem da gledamo tajči. Ajde, evo, ugasimo tu muziku, a ti pevaj. Ne, ono tako radi, jer ima se lepe. Ajde. Nemo raditi, bogatilje. Samo budi dobar i pokloni mi sve. Gledaj ovo mi, ako da nam... Plava zvezda na nebu sija. Ti si onaj koji tajnu znaš. Ajde da uzujemo ove noći. A
Pa ja uopšte ne znam ko je prava tajč. Ne mogu da se odluči. Mima peva tajč. A vidi, aj opet čekaj, Mima. Ja, aj još jedan problem. E, još da nam Mima pokaže, ali ne znam Mima balet. Mima zna balet. A, o, a, o, a. Ja ću se, ja ću se ne romeriti. Ajde. Se ne romeriti, rodio se slon. Umjesto da piše, on sluša gramofon. Majka mu je kobila, otac krokodil. Sese su mu dame što čitaju rom. Ne romani su skupi, dečaci su lu. Dvojčice su slatke, kao neke patke. Prvoli. Playoff. Da. A mi li samo snimi? Ajde sada vidimo, molim te nešto da Vanja štampa. Šta? Da ispričaš šta radite u vrtiću. Jel ti prva pođeš u vrtić tamo? Ne prvo nego Ganja. Ganja? Sanja. Sanja. Pa se druga. Ali recimo, ajte kad si išla kod zubara, šta ti je ona teta zubarka pokazala? Koje? Ona u Šibeniku, u Vodicama. Tuš? Da. Pčelicu Maju? Da. I da dala mi onu vaticu. Da, da, da. A šta ti stavila u zube? Bob. Žva. A šta mi ima uradi sa žvakom? Šta mi ima uradi sa žvakom? Ima? Guta nas. O, guta žvaku. Ko je guta žvaku? Mim. Ja, voli stomak Mim. Prošu, A žvaka se ne guta, bre. Žvaka se samo žvaci pa se bati. Je li prošla gušica? Da vidim ima. Pokaži, je li prošla? Pokaži. Nema ništa. Nema. Prošla? Je li boli Mim? Ne. Ajmo vam među mislije, mami. Ajmo vam među mislije, mami. Ajmo vam među mislije, mami. Ako će bolno nek te udarim, nek te prospa. Malo čevo, malo čevo. Da mogu ću ovaj tako. Pene mi kosa, ajde. Pene pivi. Pivi kosa, smrdi kosa, jel? Da. Šta s kosa radi? Na prvi. Kako je kosa? Pivi. Pivi. Što bi sad lepa kosa? Da. Mima tupa. Znaš što ja mislim? Ja mislim da je sada krajnje vrijeme da lutkinje spavaju. I Nesa i ove dve plave. Ajde, malo čelo mi, sve me čelo malo. I taj mali cuk, svi na spavanje. Ajde, malo izbacili policu, kako ćemo? 9 sati je vanja. Tako. Možete i na spavanje. Ima da mi tu drsi. Ove male lutkinje. Sminka me, vidi. I ona je Nesa. A znači, a gdje ti je Karmin baš kako? Aha, šta je Karmin? Veliš ti da stavljaš te. Još je ti lepa mama. Kuco, mora da uvedeš nekog za guzu ako ne ideš jedan spavanje. Da, da. I mate će sada doći. Ćao Kuco, nek se pozdravi s kamerom kad smo ga slikali. Dobar si bio Kuco i zato si ušao u kadar. Zdravo. Tako. Ajde ti Mima reći ćao, uzmi. Nosi Nesu na spavanje. Nesu. Pokaži svoju Nesu kameru, vidi moju Nesu. Vidi. Reci Nesu, Nesu da pozdraviš Čika Mima, da ideš na spavanje Nesu, ti si mala. Kako se zove Lutka? Evo, evo i ovo. Tako je. A šta sad imamo za Čika Mileta? Medo. Iznenađenje, šta? Prvi klač. Ovo moja se zove Maja. A znaš ti Maja koliko sati ima? Da, moja je Maja. Devet.